Pozdravim vas u Ari Gaming i danas ćemo igrati League of Legends. Da. Sad smo snimali samo Minecraft, pa sad sam mislio, izvinite, da malo promenim. I to je League of Legends. League of Legends. Idemo. Mi smo Z, idemo. Idemo. Aha, znači on ide na nas. Će pokušati da me pogodi. Ah, već je range. Z. 30 seconds until minions spawn. Moram da mu pomogne, ne mogu ja. Idemo. Tako. Debra. Minions have spawned. An ally has been slain. Što je ovo? Has been slain. Izgleda moram ja da mu pomoći. Koje nubovi u timu imam? Znači jedan je AFK. Znači imamo First Blood. To je super. Šta mene događa? Ajde beži tamo, bre. Vrš. Još imaš i smite. Vrš. Opa, već drugi. Idemo. To. Idemo. Snimat ću i Payday uskoro. Ako niste to znali. Payday tek sam. Oba. Evo ovo je dobro. Dobro je ovo čarolija. Šta radi ovo troluje? Izgleda da troluje. Ne veze, mi će malo da se smijemo. Najbolji sam. Šalim se ljudi. Sve će gubi. Smatam ko sajla. Stvarno? Koji je ovo? Ja sam 30 levela, ja stvarno ne znam šta je ovo. Ti koga ja ovo igram? Čekaj, ajde. A, fuck. Nisam uspeo. Mogu bi on top. Ne, bolje ga ovako. Nube! Što nemaju mid champa, šta je bro? Hoće biti dosadno. Zato što nemaju mid champa. Da ne znam šta da radim. Ako ide na mene? Niko. A, fuck. Dobro. Idem top. Oh, fuck. Dobro, on ima jednog diskonekta, onog imenju. Sad ću ti mu ubiti.
Rek'Sai. Gdje si pošaš? Ne mogu... Moj si. A ne, fuck. Ne veze. Kako se, ali ne veze. Uf, dobre rune ima. Idemo. Farmat ćemo malo. Buć. Sad ćemo da im srušimo kulu. Nadam se da će neko da dođe mid. Što me stvarno odlazi. A red? Ko je ovdje red? Možda su misli ja zdravo. A doj. Uf, moram gore da ubijem Olafa. Ne smije lik da se nafide. Dobro, 1-2-2. Što bi ga reportala kad je najbolji u vašem timu. Lol. Ajoj. Koliko je jak. Prek. Šta ću ga ubijem? Noob Z. Feed. Immortal, okej. No. P. To si treba da napišem da. Glup sam. Ne vas. Što bi ga rekao? Shut up. Trebali bi da ga reportujem, ali ne vez. Sad ću da ga ubijem. Ubit će me minioni. Au, koliko sam slab. Gdje si pošao? Pojao sam sve. Idemo dalje. Pazite sad ovo. Sad ću malo da ga namamim. I evo. Pa što bežiš? Da vidimo. Iteme. Dobro, aha. Master je još tu. Što ne genkaš? Au. Vidio dvoje mid. Fuck. Fuck. Ne, zeznuo sam se. Fuck. Ali dobro, dobit će report ovi top. Pa da. Port top. Nije tako. Ja neću više se nerviram, znači... Aj.
Što bi mene repato, ali ako ti nisi rekao se sa Tupsone, jel? Znači 2-2, slabo nešto. Vidi ga baci ulti. Fuck. Ubiše ga. Neko nam dolazi. A vidit ćemo i ko. A do tada ću da ubijem Ezreala, naprijed. So jebi ga. A summoner has disconnected. Mama. Nema trčanja. Ja sam iza. Idemo. Što će misliti? Što je ubijem? Samo tiho da me ne čuje. Šalim se. To ubio sam. 4-2. Polako se povraćam nazad. Ok. Idemo. Mid. Nema. Znači imamo 2000. I onako healtha. Prilike pola. Ma neću ti. Ajde, da li te je Ezreal ubio? Dobro, kako vidim dobar. Aleluja. Dobro, sad ću to djeti. A, fuck. Dobro je. Ubit ću te prokletniče. Za 13-12 sekundi ću to. Eto. No bar, ali ne veze. Znači imamo 5-2-1. Farukše. Što to mrzim. Ali ne veze. Znači kupili smo već 2 itema. Idemo dalje. Doing. Vidimo kako Hemi stoji. 5-2. Bolje od mene ide solo bot. Super. Znači lik je dobar. Ne možemo niko ništa. Najvez dobro si joj patike. Sada ne znam da li da kupim Blade of the Red King, Hydro, Blood. Sam sa ovolitno je to mrtav. Vidi ga. I ubit će je na kraju. Ti smrtav. Begaj. Mrtav si. A ne, ovo je njihov. Zeznut sam se. Mislio sam da je naš Gunplank. O, ne veze. Kupit ću Hydru. Mislim da mi treba. Sada samo jedan item.
Nije li ubila nekog? Čekaj da im skor. 2-3. Upa, dobro je onda. S obzirom da je bila AFK malo duže vreme. Ovaj Olaf je jak. 6-5. 1. No. Skoro ko ja. Gangplank. Dajte me, ima... Statik. Shiv. I za 3 damage-a više. Vidi ovo. E pa nećeš. Tebe ću tu ubijem. Doći. Gdje trčiš? Znači, ubili smo Olafa. Sad ćemo i Nidu. Sad ćete da vidite i na koji fazon. No, vrlo dobar fazon. Evo je. Upicala se. Idemo nazad. Sad ćemo da ubijemo i njega. Barem da pokušamo da ga ubijemo. Ne trebam da flashujem. Ne trebam. Mrš! Kus... Noob. A ja sam glup. Ne. Hehe. Smotan. Nema veze. Ako čujete telefon neki, to moj telefon, to je fiksni zvoni. Ako ne čujete, ništa nije zvonilo. Idemo. Nim koliko sam brz. Štuca. 10 je level. Valjda i ga mogu ubijem. Tako. On je mrtav. Mrtav je. Idemo dalje. Ajmo. Op. Hehehe. Zajeba ga. Double. Ajmo double. I mrtav je, mrtav. No helpem kasa. Kako da mu helpam kad ne mogu da stignem tako brzo. Okej, to je rešeno. Ajmo dalje. Dalje. Ruši kulu. Nije mi ništa skinuo. Doći. Znači imam 9. On je sve vreme AFK. Ajde pokušat ćemo AFK. Ne možemo. 4 konja na jednog. Jo, da li nikog nisam pogodio? Ajde. Tako. 3, 2, 1. Hehehe. Jeste, ubit ćeš me. Na sve ti nikad. 8-4. Ma gdje ste pošli, bre? Ajde, bre. Vi se šalite sa mnom, jel tako? Vi mene ne možete da killnete. De. Tako.
He. Dobro sam ovo izveo. Priznaj. S. Brzo. Pa ubi ga. Nube. Idemo dalje, imamo lifesteal, tako da nam ne trebamo recall. Idemo dalje. Kaj, na healova se, please push, please. Puši ga ti bre. Onda, ajmo dalje. Šalim se malo. Molim te sruši kolu, molim te, a ne. Čekaj da vidim koliko mi još treba, aha. Fuck! Malo healtha. Fuck, šta sam to uradio? Kako sam failovao? On je zdrav, ne veze. Dead 5. Da imamo za 25 sekundi šta može se izdešava. Ovaj mora da ide negdje pa ruši. Super. GJ. Kako se zove master? Znači, šta je ovaj uzeo? Zašto je uzeo to? Što možda treba za Jackson, nemam pojma. Idemo. Moram da zatvorim vrata. Tako. Ajmo dalje. Sad ću da mu uzmem. Buć. Hehe. Fuck you. Stići ću ga. On ga neće ubiti. Hoće. Ali napašće ga svi. Gdje si pošao? Idemo. Oh. Takaj. Fuck! Ko mi dolazi? Ade Ezreal. Njega ću lako. Samo sve 3 magije da dobijem, on je mrtav. Vidite ovo, pa. Gde bre, Hidra bre. Hidra dere. Kad kupiš za Z. I sad već moram bežim. Ovo. Onda ćemo 317 damage-a, to je dobro. Znači posle Blade of the Red King, ili kako se već zove item, kupit ću Blood shit, kako se već zove. Da zatvorim vrata. Ajmo. Bravo, bravaj. Idemo, buć. Bjež nazad. De. Gdje si ti pobego?
Ti meni kazaš, ja ću tebi... Oh! Au! Wow! Ste vidjeli onaj damage? Tako je. Bijemo se zajedno! Ah! Sad ćemo probamo nešto neizvodljivo. Ha! To! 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 Uspeo sam. Znači samo mu je trebao jedan basic da me ubije, ali uspeo sam. Sva sreća, pa sam uspio. Uf! Ovo je više nafidan od mene kako vidim. 15-5, 16-6, nije. Stani tamo. Ubit će. Aha. Idi budalo. Trči. Au, au, au. Sad nema šta. Srećnik. Sad će opet da mu baci. Haha. Sad ću ja da dođem. Hehehehe. Idemo dalje, ovo je stvarno bilo. Gledajte, i on se čovjek nasmiju. Jebika. Ajde ubij ga hemije. Tvoje. Da vidim koji ti skor. 16-5. Dobar si, mal, dobar si. 17-5. No pep. Ne može ni olov da se zaleti na njega. Nemaš nas. Ne imaš. Uff. Aha. I Gangplank je bio tu. Šta ćeš kad možeš samo udati? Ne veze. Ubij ga. Na kraju. Mrtav je, nema dalje. Opa. I da li će se izvuče? Hoće. Znači već snimam skoro, sad će pola sata. A nema veze. Ajde da te ubije još. Fuck! Stara je. Sad ću da ih pobijem. Wow. Imam ulti tako da mogu da ubijem jednog. GG, VP. Znači da game. Good game, well played.